Došli smo do samog kraja današnjeg druženja, ali još uvek ništa nije izgubljeno jer još uvek telefon, kao što možete da primetite, nije zazvonio. Dakle, i dalje očekujemo ovo poslednje uključenje za vaše današnje druženje sa vašom šansom, to jest sa nama ovde. Suma je, kao što možete da primetite, zaista dostigla svoj maksimum, što sam se ja negde i nadala i priželjkivala sam, da do samog kraja suma dostigne svoj vrhunac i da zaista, eto, onaj ko bude najsrećnije, da kažem, i ruke i slušalice, zaista sreća nekad presudan faktor da nekoga usrećimo sa što većom sumom, naravno. Evo ga, poslednje uključenje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste? Bižuterija. Tako je, gospođo, bižuterija. Jo! Mile, dobila sam pare, Mile! Dobila si ti, kurac, jedjemici, majke, usta. Da se radujete. Šta da vam kažem, poštovani gledalci? Ograničenje 10 minuta i tako na sat vremena, pa čekaj. Nadam se da ćete se družiti u narednom terminu sa nama, a do